Reci mi kako se zoveš i od kad treniraš tenis? Zovem se Mihajlo Petrović i treniram tenis jedno dve godine, možda tri, tako nešto. I koji ti je omiljeni teniser? Naravno, Novak Đoković. Dobro, ti? Ja se zovem Viktor Petrović. I od kad ti treniraš? Pa četiri godine. Jel, s kim ovde igraš najviše sparinge u Medijani? Pa najčešće igramo zajedno. Aha, sa ovim drugarima, da, koji su sad ovde? Da. Kako se ti zoveš? Miroslav Stojiljković. A koliko treniraš dugo? Pa oko četiri godine. A ti, je li isto najviše voliš Novaka ili? Da. Ili ima neko, da možda ima još nekog omiljenog osim Novaka? Da, ja. Nadala. Nadala, dobro. Aha, Babolat vidimo, da. Kako se ti zoveš? Luka Grozanović. A koliko ti dugo treniraš? Šest godina. Dobro. Jel se takmičeš? Pa ne, ali ne ove godine. Sljedeće godine bi trebalo da krenem. Aha. A u kojoj konkurenciji ćeš igrati? Pa u početku, onoj najnižoj. Aha. Koliko imaš godine? 11. Aha, dobro. Znači do 12 godina. Da. Srećno. Kako se ti zoveš? Ja se zovem Aleksandra Marković. Uh-huh. I, znači, takođe Novak? Ili neka ženska možda? Pa, tenisira? Marija Šarapova. Aha, Šarapova, dobro. A sa kim najviše ovde voliš da treniraš? Pa sa Sarom. Govoriš? Aha, sa Sandra. Sandra, kako se ti... Sara. Sara, izvini. Ime i prezime? Sara Nikolić. Aha. Koliko dugo ti treniraš? Pa, 2,5 godine. Uh-huh. Dobro. A jel tebi isto Šarapova možda omiljena teniserka? Pa više Novak Đoković. Jel se ti takmičiš? Ne. Ne. Dobro. Želimo vam puno sreće i na takmičenjima i ovde da se lepo družite. Hvala. Dobro. Savo, znamo da spremate promotivnu akciju ovih dana u Medijani koja je namenjena za najmanju decu. Možete li nam reći neke detalje? Ovako, mi smo odlučili, s obzirom da je iz Saveza stigla jedno pismo podrške za taj program Tenis 10, da dve nedelje damo besplatnog praktičnog kursa tenisa za tu decu od 7 do 10 godina, da ih malo animiramo, da krenu deca da vide kakav je to sport i da vidimo ako neko bude zavoleo da krene sa malo ozbiljnim radom. Uh-huh. Nadamo se da će naići na dobar odziv. Jel možete da nam najavite koji će sve turniri biti? Znamo da organizujete dosta turnira. Koji u nekom narednom periodu slede? Pa ove zime, u stvari kao i svake zime, u Teniskom savezu Istočne Srbije, Teniska akademija Živković i Teniski klub Medijana organizuju one takmičarske turnire do 12, 14, 16 i 18 godina. Biće ukupno cele zime iz svake kategorije po 6 turnira, gde su turniri i B kategorije prvenstva regiona, i dobili smo kao region jedan turnir prve kategorije, Kup Srbije do 14 godina. U Medijani će igrati devojčice, ja mislim, a na Tažu će igrati dečaci. To biše krajem januara, tako nešto. Ne znam napamet, ali tako nešto. Pa nadamo se da će biti ipak dovoljno dece. Znamo da je finansijska situacija naravno teža ovde nego u Beogradu, pa nadamo se da ćete ipak imati što više popunjenosti turnira. Pa mi se kod organizacije turnira trudimo da deci bude lepo, da igraju, da se osjećaju prijatno kod nas u klubu, i to i daje neke rezultate, mada s obzirom na finansijsku situaciju sve je manje dece koja žele da se ozbiljno bave tenisom. Da, shvatamo i roditelji možda zbog materijalnih situacija. Razgovarat ćemo i sa decom, pa videti kakvi su njihovi utisci. Hvala vam puno. Molim lepo.